Hej, tamo gore! Pa gledajte, to je Goku! A šta on to radi? Svi na tlo, u zaklon ili bježite! Goku će ispaliti Kamehameha! Ma ne bi valjda, ne bi se usudio, uništit će zemlju ako proba. Daj, smirite se, dečki, možda je Goku lud, ali zato nije glup, tako da nemamo o čemu brinuti. Ne! Goku! Ne! Nemoj, tata! Molim te, nemoj! Ne! Ma ne bi! Je li Goku porazio sela u vlastitoj igri, boreći se punom snagom, kombinirajući svoj Kamehameha i tehniku teleportacije, doslovno je razneo selo. Taktike ovog Saiyana su uspaničile njegovo društvo, ali se rizik na kraju isplatio. Sa hladnim čudovištem je svršeno, a zemlja je ponovno sigurna. Ili nije?